Imamo razgovara. mogućnost i online rada, s obzirom koristimo pre svega aplikaciju Zoom, pa je moguće sve oni koji nisu u mogućnosti da dođu, da nam se jave i online. Mali problem je bio oko grupnih karijernih savjetovanja u školama, ali da opet da kažem i to je rešeno na taj jedan drugi način. Kada škole nisu otvorene, tu smo za održavanje nekih webinara, održali smo set radionica webinara koji su namenjeni pre svega za nezaposlene mlade da kažemo, u svim koracima potražnje i potrage za poslom. Ali opet, znači, jeste malo teže, ali nije nemoguće da se organizuje rad i da kažemo uslovima korone, eto baš putem online aplikacija. Takođe, mi smo aktivni na društvenim mrežama, kako na Instagramu, tako i na Facebooku i mladi mogu da nas kontaktiraju, znači kako god je njima lako i lakše, što kako god njima bude odgovaralo svakako.